Dobrodošli, dragi moji, na kanal Aurorine kuhinje. Danas, kao što vidite, mesit ćemo nešto jako fino, zanimljivo. Što bi moja baka rekla, sve su za nas bile pite. Nema ova ovakva, sa puterom, bez putera, znači pravimo jednu pitu, pa ostanite sa mnom i pogledajte. Ovde sam pripremila 500 grama brašna u vanglicu i dodat ću ovde soli, jednu kašičicu, jedan prašak za pecivo, znači ne ide kvasac, već prašak za pecivo. I sad ću polako da dodajem mleko. Ja sam ovde odvojila 350 mililitra, pa vidjet ćemo da li će da treba još. I 2 kašike kiselog mleka. To je sve što nam je potrebno za testo. Znači samo mleko, malo kiselog mleka, prašak za pecivo i to je sve. Evo, sve sam mleko sipala. Sad ćemo da vidimo da li je to dovoljno. Ako treba, dodat ću malo mlake vode, vrlo malo, ali mislim da ne. Ne, to je sasvim dovoljno, samo lepo da se umesi svo ovo brašno. Znači 350 ml mleka. Sad ću da dodajem polako po jednu kašiku brašna, čisto malo da se samo testo odvoji lepo od ruke. Sad ću na malo brašna da ovo testo lepo zamesim, kako je još uvek lepljivo. Evo, testo je fino. I sad ću da podelim na 4 jednaka dela. Oblikujem lepo loptice i ostavimo ih pokrivene nekih 10-ak minuta, samo malo da odmore. Posle 10 minuta sad ćemo jednu po jednu sa onom našom čuvenom oklagijom tankom da razvlačimo. Može i sa debelom, ali puno je lakše ako imate ove tanke oklagije. Ovo ću da sklonim sa strane. Još ćemo jednu po jednu da razvučemo. Stavimo ovako dosta brašna. Ja ću prvo malo sa ovom debljom, pa ću onda sa ovom tankom. I gledamo da razvučemo tanko, onako maksimalno koliko to može. Biće nam lepša ova pita, burek pita, već kako se zove, nebitno je. Za mene su ovo sve pite. Sad nazivi nisu bitni. Evo, to je dovoljno. Ne treba više. I sad sam ovde pripremila jedan papir gdje ćemo da prebacimo ovu prvu koru, jer imamo 4. Ovako. Da nam čisto bude na papiru. Još ćemo da radimo sledeću. Evo i druga kora je gotova. Pripremila sam ovde 150 grama putera otopljenog i ovde ću da stavim nekih 20 ml običnog ulja. To ćemo sad sa tim da premazujemo. Ova pita je fina za sve žene i domaćice koje možda nisu vične tome da razlače kore i da prave onaj burek i da baš uprljaju celu kuhinju sa onim uljem i tako dalje. Isto kao burek, ali mnogo lakše. Stavimo jednu preko druge i opet premažemo. I tako sve 4 kore stavimo jednu preko druge. Sklonit ćemo sa strane i raditi sledeću koru. Evo i 4. kora i nju stavljamo kao poslednju, koju ne premazujemo, već samo ovako prebacimo. Stavila sam na papir da bi mi bilo lakše prilikom rada. Sad ćemo ovde na malo brašna da prebacimo ovu pitu sa papira, ovako. Tako. Zato sam stavila papir, da bi lakše prebacila. Sad je ovako oklagijom razvučemo tanko, skroz, da bude jedna velika kora. Evo sad kad sam ja razvukla baš tanko, premazat ćemo je celu. Znači isto je premazujemo sa puterom i uljem. I sad ćemo da privodimo kraju ovu pitu. Vidite.
Vidite kako se brzo pravi. Mnogo je jednostavnije, lakše. Naše bake su ovo znale da prave ranije, ali na domaću mast ili na ulje, ono što su imale u kući, i to su nam bile najobičnije pite. A one su, verujte mi, najslađe. Sad krećemo da ovu celu koru napravimo u jedan veliki rolat. Sad je potrebno da je dodatno malo izdužimo. Sad kad sam izdužila, ovako pravimo kao jednu pitu. Ovako stavimo ispod i stavimo u tepsiju, pokrijemo krpom i čekamo 10 minuta da nam testo odmori. Dovoljno je ostajalo, već 10 minuta. Ja sam uzela ovaj pleh za picu, on mi je idealan za ovu pitu. I sad ćemo da je rastanjimo na papir skroz tanko. Evo, ona je već počela da pravi listiće. Uzmemo oklagiju i razvučemo je tanko. Jer ona i treba da bude tanka i kad se ispeče ne sme da bude debela. Jer ona ima samo prašak za pecivo, ona nema uopšte kvasac. Evo kako je to tanko. Lisnato, fino. Sad ću da je prebacim. Ovako. Sad je potrebno da stavimo jedno jaje. Stavimo jedno celo jaje preko. Malo samo ovako umućkamo i premažemo preko cijele ove lisnate pite. Tako, rernu sam uključila na 220 stepeni i pečemo je nekih 15 minuta. Gledamo da nam ne izgori normalno, jer je ona jako tanka. Moramo da vodimo računa. Može preko da se stavi susam ukoliko želite, a ja ću ovog puta ovako da je pečem. Kako ovo lepo izgleda, kako je to lisnato i fino. Ostala je tanka kao što sam vam rekla. Samo da se prohladi par minuta i onda ćemo da izlomimo. Kao što vidite, pita nam je ispečena, tako je krckava. Sad ćete da vidite kako je to lepo, a tako jednostavno sa vrlo malo namirnica. Ćemo da izlomimo jedno parče i da vidimo šta smo mi to napravili. Ovo je lepo da se pravi i za slave. Umesto pogače, kad radimo pogače, ovo je nešto, evo vidite, to je sve u listiće. A uopšte nije masno, sve je suvo, znači uopšte nema masnoće, nema ničega. Ovo je nešto fantastično. Ja se nadam da će ovaj recept da vam se sviđa, da ćete da napravite vašoj porodici. Sad nam idu slave, pa i za Božić, i za razne proslave, za rođendane. Ovo je puno lepše nego obična pogača ili obična pita, pa ona masnoća. A vidite kako je to suvo i kako je to lisnato. A tanka je, baš je onako i lepa za oko, a za ukus da vam ne pričam. Želim vam da što pre napravite ovo vašoj porodici. Znam da će da vam se sviđa. Verovatno ste već i viđali ovo na internetu, ali eto, neka bude i na mom kanalu da vidite kako Aurora pravi ovu pitu. Sa malo namirnica, evo što dobijamo. Hvala vam na predivnim komentarima koje mi pišete svakodnevno i vidimo se ponovo sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.